Predstava Plavi zec slavi rođendan namenjena je najmlađoj pozorišnoj publici. Komad se radi po tekstu Nataše Ilić u režiji Davida Alića. Prvi put kada sam čitao tekst, mene negde veoma, veoma duboko pogodio, odnosno tekst je o prijateljstvu, o tome šta znači imati prijatelja i koliko je to jedna veoma bitna stvar u životu. I pored sve gungule i brzine vremena koje današnje društvo nosi i posao, ja se nađem u nekoj situaciji da se pitam, u čoveče, ja nemam prijatelje, gde su moji prijatelji? I onda zato me negde to jako pogodi, jer sam shvatim da sam skroz možda negde smetnuo s uma i zaboravio na te stvari. I onda shvatim kako je divno što je ovaj tekst namenjen za najmlađu publiku. Kako je Nataša Ilić, spisateljica, uspela da baš za te najmlađe pruži ono najbitnije, najtačnije. I zato mislim da ovaj tekst veoma, veoma značajan. U predstavi se pominju i junaci čuvenih priča za decu. Na rođendan Plavog zeca dolaze ovčica Aska, Vuk koji želi da igra balet, Meda, Mrak, Ptica Rugalica, a jedan od likova je i pisac priče. Ovde Plavi zec je jedan razmaženi, bezobrazni zec koji u stvari nema prijatelje i počinje da organizuje žurku za rođendan na koju su pozvani svi znani i neznani, a gosti ne znaju ko slavi rođendan. I negde se tema komada je savrti oko toga. Mislim da generalno nema tu neke filozofije. Ovo jeste priča o prijateljstvu, jeste kako je teško kad nemaš prijatelje, a kako je lepo kad imaš prijatelje. I mislim da Narodno pozorište Pirot sa ovom predstavom će pokriti naravno najmlađi uzrast. Ovo je treća predstava za decu koju Alić režira. Kostime je radila Magdalena Klašnja, a scenografiju Andreja Rondović. Premijera predstave biće do kraja juna.